Mi smo tu da pomognemo, mi smo tu da izlečimo, mi smo tu da budemo uz njihove porodice, ali više od svega mi smo tu da pokažemo da svaki pripadnik bezbednostnih snaga naše zemlje zaslužuje i posebnu pažnju, zaslužuje i posebno poštovanje i da zdravstvena institucija kakav je VMA ume da prihvati i da razume, a samim tim i da ispoštuje određene specifičnosti koje imaju pripadnici bezbednostnih snaga i problema sa kojima se oni suočavaju. Vojno zdravstvo je otvoreno i za civile, otvoreno za sve pripadnike bezbednosti snaga. Svaki lekar na VMA, svaki zdravstveni radnik na VMA daće sve od sebe da po najvišim svetskim standardima pomogne onome kome je pomoć potrebna.